Dobar dan, dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Danas ću vam pripremati vrstu francuske otvorene pite koja je punjena slanim kremom od jaja, pavlake i mleka, komadići, sira, mesa, morski plodovi, povrće, varijacija koliko želite. Najpoznatija varijanta ovog jela je kiš loren, koji će se danas naći na našem meniju. Ovo zanimljivo jelo se može služiti toplo ili hladno, što njegovu pripremu čini vrlo, vrlo širokom. Kiš loren je jelo popularno širom sveta. Možete poslužiti kao predjelo, ali i kao glavno jelo. Pa, dragi moji, vreme je da se oprobamo u pripremi ovog čuvenog francuskog specijaliteta. Krećemo. Jednostavno se priprema luk. Možete na rebarca, možete sitno, kako vam je volja. Ja ću ovako rustično, malo ovako, malo onako. U stvari, zašto ovo radim? Da vam pokažem da nije baš toliko bitno kako će da bude isjeckan luk. Dinsta se, pa onda ide u rernu, tako da on će se istopiti svejedno. Imao sam prilike da idem u Francusku i da probam ovo jelo u originalu. Probao sam i toplo i hladno. Hladno, naravno, sticajem okolnosti. Ovde kod nas ova otvorena pita nije baš toliko zastupljena, ali ljudi znaju o čemu se radi. Tamo, ljudi moji, to je toliko kombinacija, to je toliko varijacija na temu, gde sam ja bio otprilike fasciniran. Probao sam kombinaciju kiš lorena sa lososom i sa brokolijom. I jao, to je stvarno bilo po meni neko otkrovenje. Jel ne razmišljaš da možeš morske plodove, ribu, da staviš, odnosno da koristiš na taj način? Fenomenalno. U Francuskoj sam stvarno zaključio da su oni majstori svog zanata. Oni od svega prave teatar kad je kuhinja i hrana u pitanju. Imaju pauze za ručak, ali šta je tu point? Pre ručka pričaju sat vremena šta će da ručaju. Za vreme obroka, odnosno ručka, pričaju o tom istom ručku. Kad se završi ručak, u šašu vina komentarišu kakav je bio ručak. Dakle, ljudi, oni samo pričaju o hrani. Vi ste u Francuskoj non-stop gladni. Ali kako oni to opisuju? Pa žibi-đibi-đibi-đibi. Fenomenalno, fenomenalno. Pogotovo sam bio dole na jugu Francuske, Provansa, tamo bi mogao da ostane. To je raj na zemlji, pogotovo za nas kuvare. Cenjeni smo, poštovani, tamo je šef, šef. I verujte mi, nisu džabe Francuzi, Francuzi, kad je gastronomija u pitanju. Ozbiljni su. Slanina, crni luk, nego da se mi vratimo na našu pripremu njihovog specijaliteta. Slanina i crni luk. To ćemo malo da propržimo. U stvari više da sjedinimo slaninicu i luk. Posolit ćemo, ne mnogo. Pančeta je slana i kad je termički obrađujemo, hoće da pusti so. Ja koristim za kiš loren najobičnije lisnato testo. Možete i da umesite, ali verujte mi, ovako je jednostavnije. Rastanjit ćemo. Kad vam se zalepi ovako testo na oklagiju, to je zato što niste uradili pripremu pre toga kao i ja. Stavljamo u posudu za pečenje. Otresite malo brašno, ne treba vam toliko. Tupom stranom noža
odstranite višak testa. Ali nemojte da idete mnogo daleko, jer testo se skuplja i onda hoće da padne. Mora da bude preko činije. Moramo malo da izbušimo. Bušim da ne bi testo baš mnogo narastlo. Narašće ono, ali ne baš da kipi na sve strane. I prvo ćemo naše testo da zapečemo nekih od 5 do 7 minuta, da donji deo ne bi ostao nepečen. Za to vreme mi pravimo fil za naš kiš. Ovde nam je masa od luka i slanine, u koju dodajemo pavlaku. Sjedinimo sve to. I dodajemo jaja. Kakav god kiš Loren da pripremate, odnosno da li je povrće, meso, riba, jaja, pavlaka i mleko su obavezni sastojci. Oni ljudi ne poste, tako da njima je to sve jedno. A mi opet kada nešto spremamo sa ribom ili morskim plodovima, obično se trudimo da nam to jelo bude postno. Ono što je obavezno za svaki kiš, to je testo, jaja, pavlaka i mleko. Nadev, odnosno povrće ili meso koje ćete, to zavisi od vas i od vašeg ukusa. Francuzi dodaju malo više jaja. Ja mislim da će meni ovo biti skroz ok. Nisam ih pitao zašto se zove Loren, ali verovatno ima veze sa pokrajinom u Francuskoj, gde imaju odličnu slaninicu, 100%. To je to. Evo o čemu pričam. Testo se zapeklo. E sad, da sam odmah uzeo ovu masu i stavio u sveže testo, nepečeno, ostalo bi gnjecavo i ne bi bilo to to. Dakle, 5-6 minuta samo u rernu da se malo zapeče i to je to. Nalivamo sada sa ovom masom od luka, jaja, slanine, pavlake i mleka. Malo pre kad sam rekao da imaju dobru slaninicu u toj oblasti Loren, pa naravno da moraju da imaju kad se graniče sa Nemačkom, to je blizu im je Nemačka, a znamo da su Nemci poznati po svinjogojstvu. Sipali smo fil, krem, kako god želite, nadev i ide to opet u rernu, ali pre toga opet da stavim rukavice. U rernu nekih, pa, 20-ak minuta. Ćao, vidimo se, eto me za 20 minuta. Naš kiš Loren samo što nije gotov, pa sam ja odlučio, pošto naravno volim peršun svež, odlučio sam malo da ja to začinim još sa peršunom. Neće biti na odmet lepa i sveža aroma peršuna. Kiš Loren je gotov. Ja znam da vi ovo možete sigurno bolje. Nije komplikovano. A ja vas očekujem na mom YouTube kanalu i na Instagram profilu Rašina kuhinja. Vidimo se!